Jedna od 10 beba rodi se pre vremena širom sveta. Tako se svake godine pre vremena rodi 15 miliona beba, u Srbiji se godišnje rodi više od 4000 takvih beba. A trkači širom Srbije obeležit će danas kraj trkačke sezone i to humanitarnom trkom u formi treninga, trčanjem protiv COVID-a za bebe superheroje. Više o tome naša Maja Spirić. Majo, gde se nalaziš i gde će oni trčati? Bojana, evo nas ovde kraj Save, idealno mesto, jako je magla, jako je hladno, može lepo da se diše, a ono što smo mi primetili, ima jako mnogo rekreativaca, mnogo trkača, verovatno će neki od njih biti i deo ove priče kako bi se podržale te bebe superheroji, jer oni to zaista jesu. Sa nama ovoga jutra Milena Berić, organizator, koja će nam reći nešto više o samoj trci, ali prvo pitanje, s obzirom da se trči u uslovima pandemije i da je od juče zapravo na snazi odluka da je zabranjeno okupljanje više od pet osoba na otvorenom i na zatvorenom prostoru, kako će biti organizovana trka? Pa mi smo svakako već uzeli u obzir da funkcionišemo u vreme pandemije, tako da sama manifestacija je organizovana što uživo što na daljinu. Mi smo ostavili opciju da koliko bude prosto okolnosti koliko budu omogućavale da toliko ljudi bude na startu, bilo to 5, bilo to 9. Mi smo računali 10 ljudi po kategoriji, od 5 km, 10 i 15, a ostali trče na daljinu. U isto vreme kada mi budemo krenuli ovde, znači ta mala grupa, da tako da kažem, ljudi koja je dozvoljena, ljudi će krenuti da trče u isto vreme sa nama i u Mladenovcu, u Šapcu, u Knjaževcu, na Koponiku i drugim gradovima Srbije. Na kraju svoje maršrute oni će nam poslati svoju sliku sa medaljom. Tako da mi ukupno imamo negde oko stotinak učesnika, ali na samoj lokaciji, ovo je trka u formi treninga, dakle nije zvanična trka, mi ćemo imati pet, juče su ljudi preuzimali startne pakete, tako da smo mi odmah raspodelili većinu da trče na drugim lokacijama, zapravo po Beogradu, a ovaj mali broj ljudi će se naći na startu u 11 sati, će se simbolično. Start je kod Krokodil centra u Karađorđevoj, ako sam dobro razumela. I trčat će se Novi Beograd i Dorćol, tako? E pa ovako, pošto se trči 5, 10 i 15 kilometara, rekreativni trkači znaju da je u Beogradu jako teško skupiti 15 kilometara, nemoguće se trči zapravo samo na jednoj opštini, tako da ćemo krenuti kod Krokodilovog centra na početku Brankovog mosta i trčat ćemo ka Novom Beogradu, Ušću i do hotela Jugoslavije, pa skroz do Zemuna i nazad. Sve ovo nije samo simbolično, jer će se zapravo prikupiti neka materijalna sredstva, zato trka i ima humanitarni karakter. Pa jeste, ove godine su sve manifestacije ovog tipa otkazane i mi smo razmišljali na koji način da angažujemo malo ljude da krenu, da se jako je teško u vreme pandemije fokusirati se na fizičku aktivnost, zdravlje koje nije isključivo nošenje maske ili suplementi. Tako smo mi iznalazili način kako da aktiviramo ljude da se spremaju za neku trku, da se bave fizičkom aktivnošću, da budu odgovorni, a opet da to bude upućeno, evo našli smo način da to bude, da budemo potpuno humanitarni karakter. Mi zato ovo se organizujemo u mesecu novembru, koji je mesec u kome se obeležava svetski dan prevremeno rođenih beba i isključivo sva sredstva koje smo prikupili od startnih paketa idu za institut za neonatologiju, za nabavku neinvazivnog aspiratora. Do sada smo skupili negde oko 102.000, nije mnogo, ali znači će nešto. Tako da ovo radimo iz dva cilja. Jedan je humani, a drugi je da pomognemo ljudima da ih nešto motiviše da se malo pokrene. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Evo, još jedan dokaz da uvek može da se pronađe način u svim okolnostima, da se organizuje pre svega sportska aktivnost i da ona pritom bude humanitarna, misleći na druge, na kraju krajeva, naročito na one najmlađe i to ove superheroje, mislimo i na svoju budućnost. Toliko za ovo javljanje. Bojana? Tako je, Majo, hvala i svaka čast tim divnim ljudima. Vidimo da se magla još uvek nije podigla. Maja se javila negde pored.